Ja, ovdje je pravi haos. Ali nema veze, snaći ću se. O, šta se to dešava? Kako snažan vetar! Da, tako je mnogo bolje. Sad je sve čisto. Sada moram da obavim jedan telefonski poziv. Dakle, ljudi, hajde, krenite da radite. Moram sve da uradim jako lepo i skupo. Wow, soba sa dijamantima. I ovi zlatni zidovi su super. O, da. Ekstra. Halo, dođite kod mene. Znate šta? Hoću zlatne balone. Sipajte ih na pod, hajde. O, da. Ove kuglice su prelepe. Svaka vam čast, momci. Da, baš mi se sviđa. Okej, moram malo da se odmorim. O, super. Wow, cool! Hoćemo i mi! O, to je tako zabavno! Ovdje možemo super provoditi vreme. Hvataj! Hej, ti! Eto i tebi! O, to tako podiže raspoloženje, cool! Grace ima super sobu! Šta to radite? Obezbeđenje! Dakle, sklanjajte se odavde! Znate šta? Strancima je ovdje ulaz zabranjen. Ma daj! O, koliko me posla čeka! Strašno! Pa dobro, hajde da počnemo. Za početak ću skloniti ovu odvratnu paučinu. Da. Sad ću izbaciti sve ove kutije. Cool! I ovdje malo. Ups, opet ta paučina. Šta? O ne, to je pauk! Šta se to čuje? Sophie, stani! Imaš pauka na glavi. Da! Ne brini, sad ću ga skinuti. Sad ću ga ubiti. Eto! Ups. Čini mi se da sam malo preterala. Ups. Hajde, ustani. Sad ću da skinem kutiju, ne brini. Da, tako je bolje. Šta je to bilo? O, pauk je nestao. Odlično. Da, to je tačno. O, wow. Čini se da imam ideju. Tačno. I sve te kutije će mi zatrebati. Sad ću od njih praviti zidove. Oblepit ću sve kartonom. Wow, ispalo je cool. A sad ću išarati sve. Ja odlično crtam. Da, cool. Gledajte, ovo je prava kraljica. Tako je slatka. Divno. A ovdje će biti kamin. Kako je prijatno, kao da je pravi. Kako vam se sviđa, ljudi? To je super, zar ne? Ja sam pravi umetnik. Šta? Malo ću poraditi čekićem. Ona kvari moje zidove. Drži se. Odlično, svaka mi čast. Šta radiš? Hajde, daj to vamo. Sad ću te prebiti. A šta to imaš ovdje? Mislim da ću uzeti to za sebe. Odlično. A šta joj je? Sad će biti zanimljivo. Dakle, namotat ću ovo na ekser. I dobit ću ovako prelepo srce. Super je ispalo. Devojke, mi smo sjajne, zar ne? Da! Ne pričam s vama. A sad ću naduvati dušek. Čini se da je gotovo.
O, rupica. I još jedna. I još. A kako da zatvorim ovu? O, ne. Jess, kakva zanimljiva poza. Izgledaš tako smiješno. Jel ti udobno ovako? Daj mi, molim te, traku. Trako? Naravno. Eto, ovako je stvarno bolje. Da, baci 5. A sad će mi trebati ove makaze. Sad ću napraviti pravi kartonski dvorac. Biće nevjerovatno cool. Wow! To je divno, imam pravi dvorac u sobi, zamislite. Samo pogledajte kakav je nevjerovatan. Ovo je pravo umetničko delo. Stavit ću jastuke i mogu se odmoriti. Ups, šta je to? Hajde, ne mogu da dohvatim. Hajde, Jess! Samo polako, ne brini, sad ću ti pomoći. Pažljivo, da, sve ću uraditi. Sad čekaj. Još par sekundi. Da, sada imaš super krevet, Jess. O, da, tačno, stavit ćemo još pokrivač. Tako mekan. Da, i moje omiljene igračke. Kako ovdje udobno, baš mi se sviđa. Sad imam mjesto gdje mogu da se odmorim, super. O, još nešto. Okačit ću ovo ovdje. Divno. I hajde da stavimo stolić. Super! Trenutak, još ogledalo. Pogledaj kakva si lijepa. A sad ostavljam parfem i kozmetiku. Sve što treba za negu. Da, mi smo sjajne, hvala ti, Jess. A ovo je za tebe, izvoli. Hvala, drago mi je da sam ti pomogla. Hej, vi mislite da je ovo lijepo? Sad ću vam pokazati šta je lijepo. Dakle, prvo ću srediti interijer. Da, ovo je savršena ljuljaška za moju sobu. Oduševljena sam, mnogo mi se sviđa. Wow! I ovi su došli. U redu, sešću. Izgleda da je neko malo promašio. Obezbeđenje. Hoću da sednem tamo, hajde brže. Super, hvala ti. Da. Ovo je pravi užitak. Stavljam ovo ovdje. Tako sam gladna. Tačno, napravit ću kajganu. Razbijam jaja. Zatim dodajem slaninu. Kakav miris. Gotovo, a vreme je da probam svoj doručak. Jedva čekam. Fuj, to je odvratno. Dobro. Gde da jedem? Šta je to kod Grace? Wow, okačit ću ovo na zid. Da, super. A sada treba pritisnuti dugme. I... Zdravo! Evo vaše poručbine, izvolite. Prijatno. Jedva čekam da probam. Ne, to nije ukusno. Ne sviđa mi se. Opa, a evo i hrane. Wow! Daj to vama! Izlazi napolje. Pa dobro. Idem da svratim kod Sophie. Hej, Jess, čao, dođi vamo. Eto, izvoli, ovo je za tebe. Hvala puno, tako sam gladna. To je prelepo. Sa tobom je tako super. Imaš tako cool sobu. Da.
Jao, kako to može da se jede? Daj mi ruku. Devojke, hoćete da jedete? Pa, ne znam. Dobro, hajde, pridruži nam se. Zajedno je stvarno zanimljivije. Znate šta mu je rekla? Ozbiljno? Da, nemoj pričati. Moram zvati graditelja. Halo, zdravo, moram da izgradim kuću. Čekam vas. Hvala. O, tako ste brzo stigli. Želim ovakvu kuću. Jel možete? Hajde. Čekam vas. Dakle, prvo mi trebaju daske. Tako je, poređat ću sve. A zatim ekseri. Pažljivo. Odlično mi ide. Jao, koliko daska! Mislim da će mi to trebati za moju kuću. Sad ću i ja početi da gradim svoju kuću. Aha, tako je. I stavit ću jedan ekser. Odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Aha, treba mi 4 štapa. Eto, gotovo. Osnova je spremna. A sad ću napraviti krov. Uzet ću 4 čebeta. Eto, krov je spreman. Baš mi se sviđa moja kuća. Iako to više liči na šator. Da, baš cool. Jao, kakva je to šupa? Jedva se drži. Ups, slučajno sam sve srušila. Sve je palo. Kakva sramota. Treba nešto menjati. Jao, tako je smešna. Odmah se vidi da je seljanka. Dobro, sad ću sve popraviti. Eto, koristit ću ovo. Sa ovim će sve biti mnogo čvršće. Aha, stavit ću preko. A odozgo ću staviti belu tkaninu. Odlično. I napravila sam lep ulaz. A još će mi trebati kišobran. Mislim puno kišobrana. Gledajte kako lep krov imam. Nije loše, Jess. A šta je sa mojom kućom? O, da, to je kuća iz mojih snova. A vi ste pravi majstor. Ovo je vaša plata, izvolite. Hej, ali kako da se popnem na krov? To nije u redu. Šta da radim? Izvinjavam se. Kako je bezobrazan. Baš me iznervirao. Dobro, moram sama dovući ove teške stepenice. Uspela sam. Sada mogu lepo da se popnem na krov. Tu ću staviti saksije sa mojim omiljenim cvećem. Ja obožavam cveće. Da, prelepo. A ispod će biti trava. A tu roza tepih. O, kako slatko. Moja kuća je divna. Da? Je li to sve? Ti nemaš ukus. Ja ću pozvati svoj lični helikopter. Hajde, dovezite mi moju kuću. Da, spuštaj. Odlično. Moja kuća je spremna. I vi silazite ovamo. Hajde, neću valjda ja da sređujem svoju kuću. Požurite. Dobrodošli. Dakle, hoću kuću, dvorac, kao kod prave princeze. Jel vidiš to? Razumeo sam. Hajde, počni da radiš. Samo što neću dugo da čekam, ubrzaj se malo. Da, to nije loše. Možeš da ideš. Ćao. Wow, kako lepe kuće. Sad im ostaje da srede kuće iznutra. Baš mi se sviđa moja kuća. Jo, ali unutra je potpuno prazna. Da. Baš dosadno. Tačno, imam ideju. Treba mi rasveta. Wow, tako je mnogo bolje. I stavit ću još jednu rasvetu na plafon. Tako je. A preko ću staviti vunu. Gledajte. To liči na oblake. A evo jastuka. O, da. Sad je unutra jako ugodno. Mnogo mi se sviđa. I neću zaboraviti na moje omiljene igračke. Ali nešto nedostaje. Da, tačno. Trebaju mi slike.
gde da ih uzmem? O, znam. Sad ću uzeti telefon i slikati se. Tako je. O, kačit ću svoje slike unutra. O, kako sam lepa. Da, napravila sam puno slika. O, kačit ću ih ovde. Gledajte, zar to nije preslatko? Ja sam zadovoljna. Ja moram vratiti telefon, a Tiffany je besna. Vraćaj mi telefon. Sve sam videla, to je bilo jako smešno. Dakle, vreme je da i ja sredim svoju kuću. Prvo ću staviti tepih u obliku slagalica. Super! Tu će biti roza stolica. Ovde stočić. A preko vaze sa cvećem. Da. I obavezno treba moja slika. Ja baš volim sebe. Okačit ću je ovde. Super! Ali to još nije sve. Treba mi svetlo. Eto, završila sam. Jauš, šta se dešava? Šta je to? Wow, to je kod Tiffany. Moram da vidim šta je to. O, baš je lepo sredila kuću. I došli su paparaci. Zavidim njoj. Betty, dođi kod mene da vidiš kako sam sredila kuću. O, baš mi se sviđa moja kuća. To je pravi dvorac. Oduševljena sam. A sad ću se slikati u svojoj kući. Da, slikajte me. Ja sam prelepa. I još jednom. To još nije sve. Gledajte, imam zastavu sa svojom slikom. Neka svi znaju ko živi tu. Blago njoj. Betty, imam ideju. Dođi kod mene. Hajde. Evo me, upoznajte. Šta? Zašto su svi kod nje? Šta se dešava tamo? Hej! Brzo svi kod mene. Šta ste našli kod nje? Marš odavde! Brzo, sklanjajte se. Sad ću da vidim šta se dešava tamo. Šta? Predstava sa lutkama? Zovete i mene? Možda da pristanem? Konačno su devojke postale prave komšinice. Druže se i igraju se zajedno.